Gradarea ca mi să-mi o puțin așa o leon. O dve ote je, a ja još nisam bio. Došao s posla pa posle kad sam došao ja sam vidio da te odve on je imao tri traktora i bio je mnogo zanimljiviji od mene. Ja sam imao jedan traktor. On je imao i sve priključne mašine i video rekorder. Njemu sada sarmu kuvaš, njemu sada djecu čuvaš. La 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 la, njegu la la la. Eto, eto, otišla si, jer je imao troja vrata na kući, a ja samo jedna. Ti si sada sretna, a mene... A mene... Kote je. Saka daga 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 sai daga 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 sai daga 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 dam. Saka daga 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 dam tiga dai miga. Saka daga daga daga. Geni. Kaže ovako. Šta sam ja? Milicijski genije. Super genije. Super genije. Super. E, ovako kaži, ako umeš, ako umeš, molim te. Umem sve, hajde. Čančetom ću te čokančetom, ću te čančencetom, ću te čokančencetom, ću te čik. Pa će neko po nebojšu da dođe nešto mu zapalo loše. Padi u pozorište. Nije piton, Dujmiću, to kad ti kažem da nisam tu. Nekad možda jesam, sad nisam. Spusti slušalicu i kaži večerom šta hoćeš. Sad i kaži šta hoćeš, malo da spusti. Da, joj. Mene stalno uključite, ja ga stalno trebam za vanjske projekte. Zagrebački ili domaće, nema veze, nije tu, bre. Kaži večerom šta ti treba. Odnosno u Radio Tokio i u Ameriku, koji nosi naziv, neću da vam kažem dok ne počne da pevam. Idemo. Ich ni son chi. Dođu kriminalci u japansko veče. On izvadi svoju sablju, pa i sve iseče. Hej, američka ninja, američka ninja, američka ninja, ninja, američka ninja. Kad izvadi mač, svi padnu u plač. Američka ninja, američka ninja. Ić ni son či, ić ni son či. E da sam Japanac, da popijem vranac, američka ninja, ninja, bio bi američka ninja. E da sam Japanac, popio bi vranac, pa bi bio ninja, ninja, američka ninja. Raša Popov. Pre neki dan redakciju naučnog programa Televizije Beograd posetio je dosta korpulentan čovek smešljivog ironičnog lica, snažnih gestova. Ponudio mi je da uradimo jednu televizijsku seriju o njegovim pronalascima. Predstavio se kao Slobodan Đorđević. Autoironično je dodao, ja sam sveobuhvatni um, zato su me još u gimnaziji prozvali Piton. Nasmejao sam se uzdržano, izvolite šta ste pronašli. Prvo, rekao mi je Đorđević, da rešimo definitivno ekološki problem broj 1, zagađenost vazduha na globusu, projekat je, kao i sve genijalne stvari, prost, Kolumbovo jaje, elektroliza Dunava.
Na Đerdapskoj brani postavili bismo dve elektrode u Dunav. Voda, sačinjena od vodonika i kiseonika, razložila bi se u sastavne gasove. Vodonik bismo flaširali i prodavali industriji u čeličnim bocama, a sav kiseonik bismo otpustili u vazduh. Nisu nam više potrebne šume kao pluća globusa. Brazil bi mogao da saseče amazonske prašume, a i mi bismo ekonomski procvetali. Koje bismo hrastove trupce mogli naseći i prodati za devize? Oslobađamo se duga, preuzimamo sve. Moram ponovo, a? Ti to montira. E, onda ovako. Hoćeš od... ovo, malo... Nisu nam više potrebne šume kao... Ej, slušaj, ono se čuje. Zadnje reči otpustili u vazduh. Otkrio da se od buke C vitamin raspada, zato bi se C vitamin morao piti u podrumu ili u gluvoj sobi, da se ne raspadne. To će biti druga emisija. Treća se tiče plitkog sahranjivanja mrtvaca, da biljke korenjem opet preuzmu sve minerale i sastojke iz zemnih ostataka. Stanite, Đorđeviću, zavapio sam, da nisu to u stvari morbidne fantazije. Ne, kaže mi Slobodan Đorđević Piton. Ja imam već ponudu da održim predavanje na Londonskoj školi ekonomije. Svet gine za novim neobičnim rešenjima. Ne znam, rekao sam mu, uzdržan sam, ipak vaše ideje moraju doživeti i proveru. Ustao sam od stola i napustio sobu. Đorđević je ostao dokazujući ostalim mojim kolegama vrednost svojih izuma. Dva dana kasnije... Srela me je uznemireno sekretarica redakcije Mirjana Mičić. Kaže, Rašo, upravo su se javili iz Londonske škole ekonomije. Kažu da iduće nedelje kod njih počinje ciklus predavanja Mr. Slobodana Đorđevića, Pythona, te nas mole da hitno pošaljemo videokasete naše serije o ovom znamenitom Jugoslav Inventoru, jugoslovenskom pronalazaču i njegovim izumima. Ne znam šta da mislim, Đorđević me je potpuno šokirao. Idem ja, a ti pusti onu lepu muziku od Metro Goldwyn Frajera da odjavimo. Evo ga. I što je grandiozno, Bože moj prosim. I don't know. Dirigujem. Evo ga! Zahvaljujem se na učestvovanju u emisiji sljedećim gostima, ljudima i sponzorima OA Indeksovom radio pozorištu, Beobanci, to nije čovjek nego je banka, a glasovi u ovu emisiju su pripadali o njima i čiji su. A to su, zahvaljujem se, Petru Slovenskom, Zvonku Stojičeviću, Saši Lošiću i Pavi iz Plavi orkestar, Tončiju Huljiću iz Magazin, Lidija Sanović iz Srebrna krila, Mr. Shelbyu, mom prijatelju iz Teksasa, Mr. Draženu Vrdoljaku, mom prijatelju iz Zagreba, Raši Popovu, Dobrivoju Iliću, Nebojši Glišiću, mom prijatelju s naočarima, a special guest star Milka, mama, odnosno Srle iz kluba RTBA. Posebno i specijalno se zahvaljujem Nenadu Raduloviću i Dragomiru Buliću. Za ostale ćete da čujete ove urednike već u svakoj emisiji, slušajte pa ćete i dalje slušati. To su vi Petar Lazić, urednik, onda ovaj Nenad Čekić i to. To ćete da čujete. A posebno da se zahvalim Srđanu Stojiljkoviću koji nas je metnuo na tračicu. Šta? Njemu? Ne. Ne zahvaljujem se Rajku Dujmiću. Ne zahvaljujem se. Na to ne možda me dobro. Ne zahvaljujem se Rajku Dujmiću, neću da pominjem Rajka Dujmića, neću da ga odjavim, ne sad samo, nego nikad u život neću da pominjem. Ne
Šta je? Ne interesuje me, bre, da odjavljaju Rajka Dujmića. Neću i neću, gotovo. Alo. Mali? Je to Slobodan Đorđević pitan? Nije tu i neće da bude. Evo da mu kažete da sam na Hovoru i da ulazim u voz i da stižem. Preneću mu čim dođe, a neću ga vidim nikad. Dobro, reci da je Dujmić zvao. Nema na čemu. Nema na čemu. Molim. Prijatno. Prijatno i vama. Doviđenja.